Brokoli ne spada u omiljeno povrće, ali ću vam pokazati jedan trik kako da od neomiljenog dođete do omiljenog povrća i verovali ili ne, od brokolija pravimo danas hleb. Pokazat ću vam kako. Brokoli je prvo potrebno usitniti u seckalici. Dakle, 3-4 cvetića brokolija, ne mora više od toga. Usitnite, ali opet ne previše. Ne treba da dobijemo baš kašu, ali treba da dobijemo usitnjenu teksturu. Mislim da je to to. Evo ga, to je to, to je ta tekstura. U ovu smesu dodajem jedno jaje. Dodajem pola praška za pecivo. Malo maslinovog ulja. To je otprilike jedna kašika i malo soli. Ali ukoliko planirate ovo da jedete uz neke slatke varijante, onda nemojte preterivati sa dodavanjem soli. Dakle, ovo je čitava smesa, odnosno svi sastojci potrebni za naš hleb. Ovo je otprilike porcija za jednu osobu i od ove količine dobit ćemo dva hlebića, tačnije jedan koji ću presjeći na pola i onda dobiti dve kriške. Sve ide u ovakvu keramičku činicu pogodnu za pečenje. I postoje dve opcije kako se ovo peče. Može se peći u mikrotalasnoj na 600 vati, nekih 4 do 5 minuta, a možete staviti i u rernu na 190 stepeni, okvirno 20 minuta. Ako se odlučite za rernu, onda napravite malo veću količinu da ne palite rernu samo zbog ovako jedne porcije. Dakle, ovo sada ide u mikrotalasnu 5 minuta na 600 vati. Hlebić divno miriše, mislim da je gotov, krenuo je da izlazi iz ove posudice, ali sve je pod kontrolom. I hajde da vidimo kako je ispalo. Sad ćemo ovo da okrenemo, ja se nadam da ispada. Da, ispada. Često volim da kažem da je ovo ombre hlebić, jer ume deo ovog jajeta ovako da se spusti pa da dobijemo taj ombre efekat. I to je u principu to. E sad, šta ja volim da uradim što se tiče ovog hlebića? Volim da presečem na pola i da serviram uz neki dobar namaz. Dobar namaz je za mene uvek humus, pa ću moj brokoli hleb poslužiti uz humus. Malo oštri nož, ali evo, ide i ovako dobro. Pogledajte teksturu. Tekstura je potpuno kao hleb. Rupičasto, vazdušasto, toplo i nadam se dovoljno inspirativno da i sami ovo probate da napravite kod kuće. Hajde da dodamo humus i da kvalitetno klopamo. Najlepše je ovaj hleb pojesti odmah, čim ga napravite dok je još topao, mada ukoliko se sve ne pojede, naravno može da se ostavi i za kasnije. Ali s obzirom da je ova mera koju sam vam sada pokazala mera upravo za jednu osobu, mislim da neće biti nikakvih problema da se to odmah smaže kao jedan obrok. Evo ga, tu je humus. Malo ćemo još sve dekorisati. Ovde imam mikro bilje, ovo je mikro grašak. Ukoliko do sada niste koristili mikro bilje, trik sa mikro biljem je da ono daje potpuno intenzivan ukus. I kada probate, na primjer, mikro grašak, iako su ovo samo travčice, imat ćete utisak kao da ste pojeli punu šaku graška. Mnogo je lepo i ukusno. Poslužit ću se ovom dekoracijom odavde da dobijem taj baš lep krajnji efekat na tanjiru. I to je to. Doručak je serviran ili užina ili neka večerica. Nadam se da vam se dopada i da ćete probati brokoli hleb koji sam vam pripremila.